Šta je ono što razlikuje sadašnji moment, što je zaista realno učiniti od onoga što se ranije pričao od 2008. godine na izborima? Šta vi realno možete da ponudite? Nemojte da ih amnestirate, ni tada nije bilo realno lagati. Znači, uopšte nema amnestije za one koji su lagali 2008. godine. One koji su obećavali 200.000 radnih mesta, 1.000 i nešto evra po akciji iz javnih preduzeća, to je bila laž. Kako sada kažemo da nije realno sad lagati? Uvijek je realno da lažeš ako si rođen kao lažov ili ako smatraš da je to jedina mogućnost da pobediš. Ili kao što gospodin Dačić, kad god se nešto loše desi pa treba da odgovara neko iz policije, on kaže pitajte direktora policije. A sad kad treba na kraju krajeva u izborima pokazati rezultate jedne političke stranke, on kaže policija dobro radila. Istovremeno zaboravlja da štrajkuju policajci zato što nemaju ni pantalone, ni košulje, ni cipele, što je posao ministra, a ne da trči na televiziji. Ali ja to samo usput, pošto gospodin Dačić ističe samo svoje uspehe kao uspehe svoje političke stranke. Mislim da sve stranke koje su sada u vladi Srbije snose podjednaku odgovornost za svaki atom, za svaki segment, za sve što se desilo loše i da sve imaju zasluge za sve što se desilo dobro. E sad, da li je prevagnulo ono loše nad onim dobrim? Mislim da jeste. Da je Srbija u beznađu zbog takve koalicije u kojoj, evo sad svako hvali, ono što je uradio neki njegov ministar. Znači, nije postojala vlada, nije postojala ideja, nije postojala Srbija kao celina. Postojale su političke stranke. I danas ulaze u kampanju i svaka govori šta je njen ministar uradio. I koliko je on toga doprineo državi bezmalo svojim parama, svojom imovinom, kao da to nije bilo iz budžeta. Ovde je, ako mogu da završim, ovde je pitanje samo da li ima političke odgovornosti za ono što obećate. Narod vam pokloni poverenje, kao što je ovoj koaliciji poklonio, zanet svim tim obećanjima, željan da poče da radi, željan da dobije tih 1.000 evra i sad kad se ispostavilo da 4 godine protrčala i da toga nema, niko ne snosi odgovornost. Ne, sad kreću u nove priče. Sad kreću u nove laži. Pa ako ne mogu da pronađu da opozicija preteruje negde onome što govori, onda će oni da izmisle nešto novo što ili će da optuže opoziciju za rat, što mislim da je trebalo valjda svako iz vlade koje je bio normalan da ustane i da kaže ama ljudi koji još prizive rat u Srbiji. Dakle, naše je da kritikujemo vladu, a ja to ne činim, zato što to rade građani Srbije sasvim dobro i veoma dobro znaju kako žive. Naše je da damo rešenja, izložili smo svoju belu knjigu ekonomskih promjena, posebno ekonomskih promjena u Srbiji. Naše je da dokažemo da bismo bili bolji. Mislim da to radimo veoma dobro, tako da sa mnogo optimizma očekujem ove izbore. Šta god vlast u ovih mesec dana pokrenula, napravila, pozlatila, mene to sad zaista više ne interesuje.